Sa nama u studiju je Ljubomir Đurić, Centar za nacionalnu politiku i evo Kosovo ponovo na dnevnom redu Saveta bezbednosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u ponedeljak će zatražiti i hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i ajde da krenemo sa time. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama. Pa da, opet smo u toj situaciji da nekako na vrh naše države mora da reaguje zbog situacije na Kosovu. Vidimo nove napade na naše stanovništvo u našoj južnoj pokrajini. Nekako mi, ono što nam preostaje, samo ti neki međunarodni pravni mehanizmi koji ranije nisu baš mnogo urodili plodom, ali nekako je bitno da se iskoriste, da se negde pokaže da pokušavamo da uradimo nešto, da branimo te ljude, da pokušavamo da se izborimo za njihova prava koliko god se nekako zatvarale oči na njihovu situaciju koja nikako nije dobra. Opet smo imali upad na ambulante, na državne neke službe koje bi trebalo da nemaju nikakvu negativnu konotaciju. Radi ljudi. Kako god da je okrenete, naročito tako neke medicinske službe gde jednostavno služe za pomoć ljudima, verujem da pomažu i albanskom stanovništvu koje postoji, tako da nekako je tu je samo poenta da se nekako šikaniraju to srpsko stanovništvo, da pokuša da im se što više zagorča život u suštini, jer čak posle ovakve nekih situacija, čak i oni koji su bili možda i skeptični o nekoj nameri da se izbace Srbi sa Kosova, verujem da sada već posle ko zna kojeg u nizu incidenta po redu, više ne možemo pričati o nekakoj političkoj borbi, o nečemu što bi možda moglo da bude legitimno. Ovo je klasičan teror nad stanovništvom, bio je i ranije, ali sada već je to potpuno neupitno i samim tim je morala država da se potegne tih nekim mehanizmima međunarodne arbitraže, da se proba da se u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija nekako odreaguje. Ali na koji način? Evo, spomenuli ste te međunarodne mehanizme i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će naći način da se pomogne Srbima sa Kosova i Metohije, mudrom politikom da zaštitimo nacionalne interese i neki se u Srbiji raduju srpskoj nesreći i priželjkuju najgore za našu narodu. Dakle, mi imamo, da kažemo, uz te, da kažemo, spoljne probleme, imamo i probleme, dakle, samih, da kažemo, Srba koji se zapravo raduju. To je određena, da kažemo, grupa ljudi i da li mislite da će uz pomoć ovih međunarodnih mehanizama zapravo uspeti? Šta očekujete zapravo konkretno od ponedeljka od te sednice? Pazite, u ponedeljak tu će verovatno krenuti debata o tome, nekako će se povući ta tema Kosova, da li ćemo imati neku rezoluciju, možda ćemo imati neku rezoluciju ako bude previše oštra na bilo koju stranu. Ako bude previše oštra prema nama, tu su Rusija i Kina za veto. Ako bude previše oštra sa Kosovom, tu su Sjedinjene države i Velika Britanija. Tako da, u suštini, verovatno neki rezultat te debate neće ništa praktično promeniti na terenu, ali ono što je bitno je da mi uvek možemo da se pozovemo na to u nekim narednim pregovorima i sa Albinom Kurtijem, koji upitno je da li će ikada uroditi nekim plodom dok god je on na vlasti, dogodi on predstavnik, da kažemo, albanskog naroda dole, ali ćemo uvek moći sa međunarodnom zajednicom koja je nekako razumniji partner u odnosu na Albina Kurtija, svakako ne potpuno razuman što se tiče pitanja Kosova, moći ćemo da se povučemo na to da smo mi ukazivali na probleme kroz koje prolazi naš narod na Kosovu, kroz koje ga bastavlja sam Albin Kurti i sve njegove pristalice, tako da to je ono što je bitno da se uradi, da imamo, da smo se mi žalili, da imamo, da smo se pozivali na međunarodno pravo, da smo mi bili ti koji su uvek i poštovali te međunarodne mehanizme, jer mi ako izgubimo taj argument, mi praktično nemamo nikakav drugi argument, jer argument na koji se poziva Albin Kurti je taj argument snage, sile, jer on nema nikakav drugi legalan argument. Mi vidimo da je on sada počeo, pored tog nekog fizičkog zlostavljanja, je počeo i to neko psihičko zlostavljanje srpskog stanovništva. Zastrašivanje. Zastrašivanje. Sada je nekako pokušava da pogodi to neko materijalno stanje ljudi, nekako pokušava da im tu egzistenciju ugrozi ovim pokušajem da zameni dinar evrom, ovako ubrzano, ovako ishitreno, bez ikakvog perioda mogućnosti da se ljudi možda i nekako adaptiraju na to. Pripreme na to. Upravo tako. To je još jedan od razloga zašto je i pozvana ova sednica Saveta bezbednosti. Sad, ono što je
da kažem, u ovom trenutku jako bitno i svi negde pričaju o tome koliko bi moglo da se, koliko bi došlo do promjena da dođe do promjene vlasti u Americi na ovim izborima? Koliko bi to uticalo na takozvane kosovske vlasti? Ja verujem da ne mnogo iz poučenog primjera, jer kad god pričamo o tom promjeni vlasti u Americi, nekako ljudi se pozivaju na Donalda Trumpa, što je nekako i najizvesni republikanski kandidat, ali mi moramo da se setimo da je za vreme njegovog predsjednikovanja, prošlog njegovog termina, je Izrael priznao Kosovo, gde smo mi trebali po sporazumu kojem je posredovao Donald Trump da prebacimo ambasadu iz Tel Aviva u Jerusalim, što bi bio direktan ustupak Izraelu. Za uzvrat smo trebali da dobijemo da Izrael prizna Kosovo, nekako jako loš deal za nas i za generalno narod na Kosovu. Tako da svakako Donald Trump ne bi, u suštini ne bi bio mnogo različitiji. Amerika, što se tiče njene spoljne politike, njenih interesa, bilo gde, Amerika ima jasno zacrtane ciljeve koji se ne menjaju, da li se promenio predsednik jedne, druge strane. To je nekako državno pitanje, državnih interesa. Samo način na koji ćete doći do tog interesa može da se promeni, ali sam cilj i sam to što želite da ostvarite se nikako neće promeniti. Da li bi Donald Trump u retorici možda to nama pokušao lakše da približi, ali da bi rezultat bio isti, to svakako da bi. Sada ćemo da prokomentarišemo zapravo vesti sa našeg BSC Happy portala. Jedna od njih je da je žestoki udari na Siriju. Ovo je tek, kaže, početak, najavio je Lloyd Austin. Nakon pogođenih 85 ciljeva paze će da izbegnu Iran. Biden, napadi će se nastaviti kao i do sada, kako mi to želimo. Dakle, tu vidimo zapravo još jednom taj uticaj Amerike, odnosno taj monopol koji oni imaju i zapravo oni odlučuju tome kada će se i šta odigrati. Da li zapravo to na neki način se može promeniti upravo promenom vlasti u Americi i na koji način oni mogu da dalje, da kažemo, razviju i ovaj udar u Siriji? Da, za konkretno slučaj što se tiče u Siriji, tu bi, verujem, bila, možda bi čak bila i oštrija reakcija republikanaca, ako je suditi po republikanskim predsednicima kroz istoriju. Amerika ima jednu crvenu liniju uvek u pregovorima i u spoljnoj politici, to je da ne smete dirati američko osoblje, ni vojno, ni civilno. Kad ga god se desila neka američka žrtva, uvek smo imali nekako ozbiljan, oštar odgovor na koga god da je odgovoran. Sada smo imali u tom napadu na američku bazu, je poginulo 3 američka vojnika. Odmah smo znali šta se sprema, samo je bilo kako će izgledati i gde će se to desiti. Evo, videli smo da su počeli sa bombardovanjem meta u Siriji, ali ono što je bitno je da je Amerika naglasila da će pokušavati da izbegne mete u Iranu, da neće pokušavati da eskalira konflikt, samo da će probati da odgovori na te, da kažemo, nekako baze koje, kako god bi ih nazvali, tih nekih pobunjenika i militanata koje su gađale samo američku bazu, i da će to biti odgovor Amerike, a da ne pokušava da se nekako podgreje taj region još dodatno. Sad, koliko je to moguće u celoj toj vezi gde je svako sa svakim uvezan, gde se ne zna ko je čiji, ko je koga finansira, ko za koga radi, ko bi mogao da reaguje, svakako je da niko neće odgovoriti Americi, niko od država u tom regionu, i vrlo upitno i na svetu, da li bi mogao ikako da odgovori Americi ako pričamo u tom konvencionalnom ratu. Ovde će se nekako, verujem da će biti određenih protestnih nota sa strane Irana, da Amerika se opet meša na Bliski istok i da opet reaguje tamo gde je daleko od svoje kuće, ali opet je to nekako, alijanse i ta savezništva su stvar koja postoji od uvek. Sam Iran nekako poluučestvuje u ratu u Ukrajini dostavljanjem oružja Rusiji, tako da to nije neko mešanje, mislim, to možete da vidite kao to neko mešanje u te regione, ali opet i Amerika je na strani Izraela što se tiče konflikta u Gazi. Ceo odgovor Amerike moramo gledati kroz tu prizmu ako želimo da razumemo. Sada možemo se ne slagati ili slagati sa reakcijom, ali svakako da je sada Amerika nekako čačkana od strane tih militantnih grupa na Bliskom istoku i od strane Hutija u Jemenu, koji konstantno gađaju te neke trgovačke brodove i američku vojnu mornaricu. Sada smo imali taj napad na američku vojnu bazu, nekako deluje da se ispipava dokle bi mogle da se gura granica strpljenja. Dokle će Amerika
puštati te neke stvari dok ne dobijemo neki novi scenario gde bi Amerika možda ušla na Bliski istok. Sada da li je to možda i neka želja da se opet nekako naruši ta međunarodna reputacija dodatno Amerike, gde Amerika opet mora možda da interveniše na Bliskom istoku, da li je to poenta svih ovih čarki koje su upućene prema Sjedinjenim državama, to ćemo videti. Verujem da će Amerika probati da odgovorom na ovu situaciju nekako pošalje i poruku da se ne gura dalje ta granica, da se ne provocira, jer i sa neke strane čak i da Amerika ne želi da se upusti u novi konflikt i da ne želi da uđe na Bliski istok. Ono što je jako bitno u tim međunarodnim odnosima, naročito kada ste jedna super sila, vi morate da održavate, da nazovemo to tako, i određenu sliku i određenu reputaciju, da ne smete dozvoljavati da vam vojnici ginu u napadima nekih militantnih grupa na Bliskom istoku, i da vi morate u tom slučaju svakako da odgovorite, makar i da nemate volje za tim. Jasno, da. Dotaknut ćemo se zapravo i sukoba u Ukrajini. Naime, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski je podneo izveštaj o Avdijevki, iako se govori da je smenjen, za Ružnog čuvaju vojske i stranci. Koliko je ovo, da kažemo, istinito? Šta on tvrdi? Juče je bio jako turbulentan dan što se tiče te vesti. Na nekih sat vremena se menjalo da li je Zalužni smenjen, da li jeste, da li nije, čak jeste, čak nije. Spekulisalo se dosta. Vrlo se spekulisalo. Ono što je gotovo sigurno sada već je da taj odnos između Vladimira Zelenskog i Zalužnog nije baš u najboljem redu, jer smo imali i pre nekog vremena priča o tome da je možda Zalužni taj koji će, ako se održe o izbori u Ukrajini predsjednički, da će Zalužni biti taj koji će možda preuzeti od Zelenskog, koji ima i podršku od tog vojnog vrha. Nekako to je ta priča utihnula samim tim, pošto se ti izbori neće održati u ratnom stanju. Sada opet imamo te neke čarke, da li će Zalužni biti smenjen, da li neće, da li se radi o nekoj propagandi, da li se radi o nekoj igri. Možda je samo malo skretanje pažnje na njih, jer su pali u drugi plan kada su već ovde. Upravo tako, da li je to neka medijska igra, to ćemo videti. Svakako da je Zalužni pokazan kao jedan veoma sposoban vojni komandant, s obzirom na čitavu situaciju u Ukrajini, gde su Ukrajinci uspeli na određenim frontovima i nekako da odgurnu ruske snage. A koliko bi ta njegova smena u slučaju da bude stvarna uticala na dalje tog rata? Pa, ako je suditi po tome, po izjavama i vojnika i po tog vojnog vrha Ukrajine, nekako su vojnici i ceo taj vojni vrh nekako, da kažemo, vole samog Zalužnog, nekako ga poštuju, imaju određenu dozu poštovanja prema njemu, i samo njegovo smenjivanje i samo njegovo sklanjanje bi dodatno nekako slomilo moral ukrajinskih trupa. Pitanje je da li bi to i prošlo baš tako mirno. Svakako da su svi ti ljudi u vojsci nekako i na ivici živaca, oni su u ratnom stanju već 2 godine, svakako da neće biti neka reakcija koja bi bila neke hladne glave, nekako smireno, naročito kada posle 2 godine nekako pokušate da udarite na komandanta svih tih ljudi, gde verovatno svi ti ljudi njega i vide nekako kao njihovog zaštitnika i kao nekoga ko se brine o njima, tako da je to svakako nešto što je, ako je tačno da Zelenski želi da ga smeni, je nešto što bi trebalo biti, da se razmisli o tome bar još jednom. Mi smo vidjeli da je i Sjedinjene države i određeni zapadni partneri su čak i bili protiv toga da postoje neke razmirice između Zelenskog i Zalužnog, jer svakako je to nešto što ne bi doprinjelo toj ukrajinskoj borbi protiv Rusije. Sad, da li će biti smenjen, da li neće biti, to je u suštini na kraju do samog Zelenskog, da li će zapadne sile na ukrajinskoj strani nekako insistirati na tome da Zelenski odustane od te odluke, to ćemo videti. Za sad nekako po indikacijama koje su bile slate od strane Zapada je da su oni za to da Zalužni ostane na vrhu ukrajinske vojske. Čuli smo skoro informaciju da je jedan nemački list objavio da će Zelenski verovatno da podnese ostavku. Sad ono što se negde drugo potencira, da li možemo očekivati ofanzivu Rusije u ovom trenutku, pošto više ni Amerika ni Nemačka ne pomažu Ukrajini kao što je to bilo na početku, a znamo svi da to bilo i što se tiče oružija i što se tiče novčanih sredstava, pa negde se možda i očekuje, ajde da kažem, ruski final touch. Pa, ovo je svakako neka najbolja situacija nego što je ikad bila za sada za Rusiju, da proba neka ofanzivna dejstva. Evropska unija je usvojila svoj paket pomoći od 50 milijardi
evra Ukrajini, tako da kada to krene da dolazi Ukrajini, svakako da će biti mnogo teže nego u trenutku koji je sada. Ono što je jako bitno da se uzme u obzir je da je američka pomoć za sada nekako blokirana od strane republikanaca, ali da to je stvar unutrašnje politike Amerike i da to, ako se dogovor desi danas, već sutra će se ta pomoć nastaviti, tako da Rusija zapravo i ne zna koliki je taj njen prozor, koliko bi mogla da izvrši neka ofanzivna delovanja, dok Ukrajina je, da kažemo tako, ostala bez pomoći za sada. Tako da je svakako neka opcija da li je moguće sada izvršiti neka ofanzivna dejstva. Opet, sa druge strane, vreme baš nije najpogodnije za neko ratovanje. Zima je. Ni prošle godine nismo videli neke akcije tokom zime. Sporadična neka žarišta svakako, ali ništa u većem obimu. Ono što je bilo najavljivano je ta ukrajinska kontraofanziva koja je potpuno propala na kraju. To je verovatno i glavni razlog razmirica između Zelenskog i Zalužnog, tako da je sada situacija u Ukrajini je vrlo, vrlo neizvesna. S druge strane, imamo i predsjedničke izbore u samoj Rusiji. Tako je, i apropo toga bih htjela pročitam naslov koji se odnosio na to. Izborni zvaničnici u Rusiji saopštili su u petak da su pronašli grešku u dokumentaciji koju je podneo istaknuti opozicioni političar Boris Nadeždin nakon što je dao potpise preko 100.000 pristalica u pokušaju da obezbedi svoju kandidaturu za martovske izbore. I pisalo je Nadeždin je predao potpise mrtvih za kandidaturu. Ruska izborna tela otkrila ozbiljne propuste u kandidaturi Putinovog izazivača. Kako ovo da prokomentarišem i da shvatimo? Pa pazite, svakako da je vrlo upitno koliko su izbori u Rusiji bili uopšte upitni. Tako, ja mislim da to nikad u životu nije bilo upitno, da se negdje da samo se sprovodilo kako Putin kaže. Pa upravo tako, jer samo da se pratimo i bez ikakvih spekulacije i teorija zavere, samo treba da pogledamo unazad. Mi smo vidjeli da je najviše, kada Putin nije bio predsjednik, je kada je bio premijer, kada su se oni i Dmitrij Medvedev u suštini i zamenili. Bilo, ajde malo ti da vidiš kako je ovde. To se dešavalo zapravo i kod nas i u regionu su bile te smene, zapravo sa predsjedničkog na premijerskom mjestu. Ali onda Vladimir Putin odlučio da realno ne mora ni to da radi i onda je zapravo promenio ustav same Rusije i stavio da on može da se kandiduje sve do 2036. godine, jer zašto bi komplikovali tu situaciju? Tako da svakako je ovo nešto što možda je tačno, možda nije. Svakako nikakve šanse nije imao Nadeždin protiv Putina. Tako da, ako je probao da odradi neku izbornu malverzaciju, možda je želeo samo da dobije još koji politički termin u kome bi se možda mogao pozvati na to zaustavljanje rata u Ukrajini, koja je i platforma na kojoj on želi da se kandiduje. To je svakako jedna situacija koja je poprilično nepopularna u narodu u Rusiji, gde narod u Rusiji ili je indiferentan prema ratu u Ukrajini ili podržava rat u Ukrajini. On je zapravo time pokušao da prikupi određene poene kod glasača iz njegovog ugla, može biti i to. Svakako da je hteo da prikupi, da pokaže da postoji podrška za to. Da li realno postoji podrška, svaki indikator koji mi imamo iz Rusije, koja je poprilično zatvorena, tako da svaka tva stvar bi trebalo da se uzme onako malo sa dozom skepticizma, je da narod nekako ili podržava ili nije zainteresovan generalno za rat u Ukrajini. Dogod nisu direktno pogođeni sami Rusi, oni se i ne mešaju u to šta radi državni vrh. To je u Rusiji nekako politika državna, ali i narodna već vekovima, gde narod, to je neka usmeni dogovor između naroda i političkog vrha. Dogod mi nemamo problema zbog vaših akcija, možete da radite šta god hoćete. Tako da je to je ovo, u svakom slučaju je i ovo rezultat te politike. Nadeždin je nekako, ne znam zašto, da li je on mislio da se nada da može nešto da uradi, ili je samo želeo da skrene pažnju da postoji ta druga struja u Rusiji. To ćemo videti u budućnosti, ali svakako da način koji je on izabrao da falsifikovanjem potpisa, to nije način koji ćete dobiti bilo kakvu pozitivnu reakciju. Jasno, hvala vam, Ljubomire, što ste bili sa nama ovoga jutra.